Ja plaču mi se kad vidim Tanju Savić, ne znam zašto. Tanja, dobroveče i dobro nam došla. Dobroveče i bolje vas našla. Za desetak dana u prodaji će se naći tvoj novi CD. Upravo je to ono što najviše interesuje tvoje obožavaoce, a sve ih je više. Pogotovo od kad se pojavila pesma Sestre po suzama. Više puta si rekla da u pitanju autobiografska numera, pa si je verovatno iz tog razloga donela, kako mi to popularno kažemo, na pravi način. A to je jedna od pesama koja se u poslednje vreme najčešće peva na ovim audicijama za nove zvezde Granda, što je samo još jedan pokazatelj da je pesma definitivno hit. Tako je, ja sam vrlo ponosna na tu pesmu i jako mi imponuje to što devojčice pevaju pesmu na audicijama. To mi mnogo znači, nema šta. Pesma je postala hit, samo tako, baš za kratko vreme. Jako sam srećena, ne znam šta da kažem, jedva čekam da mi izađe novi album. Koliko je pesama na albumu? Za desetak dana, bit će 8 novih pesama. Šaroliko, je li tako? Šaroliko, i bržih i sporih? Tako je, tako je, i bržih i sporih. Autori su isto Miloš i Filip, kao i za Sestru po suzama, znači oni su uradili ceo album. Tim koji dobija, ja bih rekla. Tako je. Tako je. Koji dobijam se ne menja. Tanja, gde ćeš za novu godinu, nemoj da kažeš nikome da bi ja došao sam. Evo, neću reći nikome. Nikome, meni kaži posle. To će biti koncert za jednu osobu. Ma čuo sam, da, to. Evo, za sve one koji žele da me vide, ja ću biti i u Beogradu, na moju sreću, na moju radost. Znači, u klubu KPGT. Sa mnom su Stevan Anđelković i Nikola Rokvić, tako da ćemo se lepo zabaviti. Oni koji eventualno ostanu bez karata, mogu da te gledaju u emisijama Grand produkcije, jel' tako? Tako je, ali ja mislim da neće biti, pošto tamo ima mnogo mesta, mnogo ljudi staje. Ali i mnogo je onih koji vas vole, ja bih rekla. Pa jeste, a ima nas troje, tako da svako ima svoju publiku. Biće lepo, imat ćemo band, tako, Steva će imati svoj band, ja isto svoj band i Nikola svoj band, tako da će stvarno biti lepo. Sve ću ja to da najurim, ti ćeš da staneš sam. Mi ćemo večeras... Znači KPGT u Beogradu. Mi ćemo večeras čuti još jednu pesmu koja se nalazi na tvom novom albumu. Tako brži je. Ritam, vesela, prava novogodišnja. Novogodišnja. Upravo tako se i zove. Mada govori malo o ostavljenim devojkama, ali ko kaže da ostavljene devojke ne mogu da slave? Mogu, sve zavisi ko ih je ostavili i koga su ostavile. Dok, dobro. Tako je, iz tog razloga sam i snimila tu pesmu, pošto, nažalost, u Srbiji ima mnogo ostavljenih devojaka, ali dobro, slavit ćemo sad za novu godinu, tako da, evo sad... Evo prilike da čujemo Tanju Savić. Nova godina. Izvodim. Prošla je nova godina, čeka me, a noć prošla je. Prognoza za decembar, hladno bez kiše, a ja letnje stvari nosim, nek telo diše. Neko kreću se za mnom, neka svi polude, neka se svi odreda, oko mene trude, kad ti to nisi umeo. Čeka me pred vratima, žurka traje satima. Ponoć prošla je, noća skuća časti sve ostavljene devojke. Ovo je najluđa noć stvorena za poljubce. Što muško sme, a ne sme žena. Otići ću sa drugim, igraću se malo. Šta će mi mir na savest, nisi mi dao da dobro dete ostane. Nova godina čeka me pred vratima, žurka traje satima. Ponoć prošla je, noća skuća časti sve ostavljene devojke.
satima do noć prošla je noćas kuća časti sve ostavljene devojke. Con drogas.